Ako ne volite piletinu kada je suva i nije sočna, onda je ovo odlična varijanta piletine za vas. Ova piletina će biti i ukusna i sočna. Krećemo sa pripremanjem. Za početak pripremite piletinu. Ovdje imam nekih 800-900 grama piletine. Piletinu ćemo viljuškom izbosti ili izbušiti kako bi marinada koju budemo napravili bolje natopila meso. Sada piletinu stavite u jednu posudu i sklonite sa strane. Sada pripremamo marinadu kojom ćemo natopiti piletinu. U jednu posudu sipamo 1 decilitar ili 100 ml maslinovog ulja. Iscedit ćemo sok od jednog limuna u ulje, pa onda dodajemo 50 ml soja sosa. Ovo će piletini dati šmek azijske kuhinje. Ako još niste, zamolit ću vas da zapratite kanal i da recept podelite sa prijateljima na društvenim mrežama. Hvala na podršci i na pomoći. Na redu je sirće. Dodajemo 2 kašike jabukovog sirćeta. Očistit ćemo 4-5 čena belog luka i sitno ga iseckati. Beli luk je biljka koja našem organizmu čini mnogo dobrih stvari. Da se ne ponavljam stalno, ali beli luk koristite kada god možete. Sada dodajemo još malo suvih začina i to redom. Kašičicu majčine dušice, kašičicu origana, kašičicu soli i malo bibera po ukusu. Na kraju sipamo 50 grama smeđeg šećera i celu ovu marinadu mešamo da se sastojci lepo raspodeli i izmešaju. Poslednji korak je da ovu marinadu sipamo preko pilećeg mesa i da ga lepo izmešamo kako bi marinada bila na svakom delu mesa. Prekrijte ili zatvorite ovu posudu i ostavite meso da odstoji u frižideru bar neki sat vremena. Piletinu pecite na roštilju ili na malo ulje u tiganju. Ova piletina je vrlo ukusna i sočna, sigurno sam da će se i vama dopasti. Uživajte u ovoj piletini i srdečan pozdrav do narednog recepta. Naravno, nemojte zaboraviti da lajkujete video. To mi mnogo znači. Hvala vam puno.